Hajde. E sad. Dobar dan, kako ste, selam alejkum. Eto, sve sam rekla. E, sad drugi klip ide, znači pravimo uštipke od hljeba. E sad ćete vidjeti proceduru. Koji ćeš hljeb? Ovo je. Aha. A to pa ja rabija. Mene što ovo, pita. Ovo što se da ga pokvasiš, jel? Pokvasim ruku. Lakši, ja. Je, pokvasim ruke, vidi. Pa ja. Ne znam, smijem li ja pokušat, pa neću sad. Ja ću drugi put. E, ovako, vidi. Ovako napravi. Jel će li to onaj, kako bi ti rekla? Naravno, stoće. Na doć. Stoće. Na doć ovo. Evo vidiš, tako. Dobro. Tam pa da ulo te ne je pita. No neće. Ne znam bil ja preko pokušala. Ili ipak ne. Sad drugi put. Kada će te mama tako ide. Srugi. Mislim nije da ne znaš ti, ali ovo je sad grevo ulo mora se skrniti. Pa ćeš ti drugi put gledi ovo. Evo da vidite kako se krčkaju na laganoj temperaturi. Nije baš lagana na pestici, evo sad je na četvorki. Pa dobro. Pošto je jaka ta plata, sad. Vidite kako će biti lijepo. To pe, jara bi ljudi ova kiša danima pada. Neka, pada. Sad je ovo odredio tako i nek pada. Ko te Božije volje se, ne može. Bude to sad, spava se čovjek. Pa kad jedeš spava. Neću spavat. Ne spavam ja po dan. Ja po e, vidiš kako će se ovo porumeniti. E, vidiš kako će porumeniti. No što ja, neću moći. Nisam ja baš pa hodite, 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 kaj pa ovako. I ono je se sad ovo pekano. Hodite, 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 hodite. Šta pali u štipce, vidiš? Fino, oni porumene pravo, dobi ovakvu boju. Ovdje još ovo malo treba. Ovo je tek počelo tamo s drugu stranu. Morala sam ovo smanjiti, puno ulje vrije pa da nas ne sprče. Evo vidiš kako je ovo doglo još. Ali još ću ja ovo prevrniti jednom. Vidiš, evako treba biti boja. Neću mu puno ni praviti, samo da dođe. Evo da ručak papi.
E tako je, malo izvrtam ovo, onda ćemo još staviti jedan veći. Ovo je sad već pečeno. Vidi. Ja sam morala da je vruće. Ja. Gotov je, sad ćemo još. Petica i ljudi. Mašala. Dobro, sljedeća tura. Ovaj ćemo jedan sam pošto je već. Znači ovo će nam biti čitalo, jel da? Čitalo, sad ćemo ništa od... Ma kakvi? Ne sjecka mi to. Kakvi? Sad ćemo mi još jedno, dva, tri i dosta. Da ne ostaje, ono ćemo hljep tamo na pravi posao. Vidite i mašu, vidite i to. Te ovako malo da im pokažemo što ne pucketaju, recimo. E to, gustoću, ako se tako kaže. Gustoća, uštipaka. Vidite vi ovo što ga dobije onu boju. Kuća mi je lijep, ovako je lijep. Jesu to oni uvezli? Ljubu se. A kad će brak? Šalim se. Pa kad ih pojedemo. Da ih malo nas smijem. Nekamo još puno. Jesi, ja se pazim da se ne skine. Ovo je najbi. Jedem lako prvi. Da ćemo ovaj još jedan i dosta. Danas je našoj dragoj drugarici rođendan. Ja, neki je bude. 26.5. Neki je bude sreta. Da. Puno zdravlje i sreće. A ona zna koja je. Jest. Znači, puni 58 godina, mašala. Eto.
Neke živa i zdrava. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je sreće i vina i da nas čuva Bog. Vidiš li kako to odmah onaj čođe imaš ono? Ovo ja mogu sad isključit, vruća je plata. Da, domo vino. E, još jedan i dosta. Jesu pove, od čemu ćemo hljeti ostaviti. Jedan mali hljeć će biti jefta manj. E, taj će biti za mene. Ovaj će biti najljepši. Zato što sam ga za tebe pripremila. Hvala, majka. Eto, još tu i gotovo. Ali ćemo ostaviti još tako najduđe. Evo i sutra sam ne prije da idu ustaviti. Prevrnemo da ne bi izgorio sad. Vidiš kako će da se peke. Ovo je krpa da brišemo peć da ne bi. Kupas. Nek se kupa, svakako je vikend dan za kupanje. Tako da, eto. Opet se šalim. Eto, dragi moji, to je bilo to. Ako vam se sviđa klip. Ako vam se sviđa klip, šerujte, lajkujte. A mi se ako Bog da vidimo. U iduće. Evo, da im pokazujem. Ćao. Samo da sklonimo ovu. Ćao. Ćao. Eto. Ćao, stvarno ste mi dragi svi. Hvala svima ko se pretplati. I eto tako. Ćao.